Kada sam bio nešto mlađi nego što sam sada, želeo sam da imam lepu devojku, kao što je devojka ovog mladića. Devojku koja zna da svira klavir. Želeo sam da mi se devojke udvaraju lepim stihovima, kao što to čini ova lepa devojka. Ali šta ćeš, nisam ja bio te sreće. U to vreme nisam znao sa lepim ženama, kao što sada znam. Ali nešto mi pade na pamet. Da li su te žene za kojima sam trčao, kojima sam se udvarao, bile zaista lepe? Šta je lepo? To pitanje je mučilo i moju prijateljicu Milenu, novinarku našeg gradskog lista. Izašla je na trg i počela da zaustavlja prolaznike, pitajući ih šta je lepo. Dobar dan, izvinite. Da li imate malo slobodnog vremena? Imam, da. Što to čitate? Neko štivo o filozofiji. Vau, baš lepo. Da li inače volite da čitate u slobodno vreme? Da. Da li možda volite da čitate poeziju? Vrlo rado. Da li bi se bili ljubazni, možda da mi kažete nekoliko stihova iz poezije? Što da ne, evo sad... Šta god vam padne na pamet? Pa evo jedra od mog omiljenog pesnika Miroslava Antića. Samo izvolite. Bogat sam. Imam oči i ruke i pune džepove dobrih reči. Proći ću noćas kroz sve luke, brodove stare da izlečim, zubate kotve da odvalim, rumenom pesmom da plane mrak, da za brodove u pravcu svitanja i svi signali rado znam. Postoje nekakva bela vremena, kad rumena mladost u oko padne. To je ta neka lepa praznina mene, koju ceo svet može da stane. Sa jednom smeđom, toplom vešću, pusteće moje obalom da krenu. Limun zreli s neba, natrešću u tamnu gorku vodu. Crnom će vetar kad me sretne, mrmljati neki osmeh nog. Krišom ću svima da podmetnem, u malo srca svog pod krov. Zorom će okolo cvetati cveće, gde god sam visine i skrošnji pio. I niko znati neće da sam to ja bio. Da li vam se sviđa? Prelepo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Prijetno. Dobar dan. Da li imate možda nekoliko slobodnih minuta da mi odgovorite na pitanje? Ja sam novinarka našeg gradskog lista, pa da li biste mogli da mi kažete da li vi volite naš grad? Jeste, grad je prelijep, imamo prelijepu gradsku kuću. Šta vam je još lepo, da? Žene su prelijepe u gradu. Koja vam je najlepša javna ličnost u našem gradu? Pa javna ličnost, direktorice Liza, profesorice su prelijepe isto. Jeste. Još neko možda? Pa ima puno lijepog sveta, stvarno. Subotica je jako lijepa. Jeste. Hvala vam puno na izvenom vremenu. Prijatno, doviđenja. Ćao, da li imaš malo slobodnog vremena? Imam. Ja sam novinarka našeg gradskog lista, pa da li bi bio voljen da mi odgovoriš na nekoliko pitanja? Bih. Da li ti voliš naš grad? Volim. Šta ti se najviše sviđa u njemu? Pa, veoma je lep grad, ima lepu katedralu, Franjevački samostan, ima i sinagogu lepu, također i pravoslavnu crkvu. Da li si ih možda obišao? Jesam. To su veoma lepa znanja, kao i ova gradska kuća. I naravno, lepe žene u prolazu. Da li bi mogao da mi kažeš koje su ti najlepše javne ličnosti? Javne ličnosti? Pa jedna od najlepših je direktorica Eliza. Slažem se. Hvala ti puno. Ništa, doviđenja. Opa. Ćao, imam jedno pitanje za tebe. Koje su ti najlepše javne ličnosti u našem gradu? U našem gradu? Pa lepa je direktorica Eliza, lepe su naše profesorice, pogotovo lepo dužima naša razredna. A lepa je i Ivana, ona inače jako lepo peva. Maria, per bella cum ritori što ti ide, maro krotko mori odelje. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam novinarka našeg gradskog lista, pa da li biste mogli da mi odgovorite na nekoliko pitanja? Da, naravno, izvolite. Imam pitanje, da li smatrate da u našem gradu ima lepih muškaraca? Pa naravno da ima.
Moje sledeće pitanje je, koji su tipovi muškaraca za vas, da kažem, lepi? Za mene najlepši muškarac na svetu je moj momak. Zato što je dobar, pažljiv, ima smisla za humor, karizmatičan je, ima lepe oči, visok je i čini me srećnom. Pa to je najbitnije na kraju krajeva. Hvala vam puno na vašim odgovorima. Hvala vama. Prijetan dan. Prijetno. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam novinarka našeg gradskog lista, pa da li biste mogli da mi odgovorite na nekoliko pitanja? Naravno, izvolite. Šta je za vas to lepo? Lepo je ono što mi se dopada bez ikakvog interesa, bez ikakvog ličnog interesa. Evo, uzmite, na primjer, ovu statuu Etoca. Smatrao sam je nekoliko minuta i ni o čemu drugom nisam mislio. Nisam se pitao ko je autor, niti znam bilo šta o njemu. Niti sam uključio taj neki materijalni moment da kažem što bi bilo lepo da imam pa da uzmem neke velike pare, jer u tom trenutku to estetsko se gubi i lepota nestaje. To vam je Kantova estetika u stvari, gde on priča o lepom i uzvišenom, da se lepo javlja kao vrednost kod ženskog pola, a uzvišeno kod muškog. S tim što ono lepo je uvek malo, a ono uzvišeno jeste veliko. Pritom, ne smemo zaboraviti da, iako težimo uzvišenom, ono uzvišeno nije ništa bez lepote. Dobro. Da li vam ovako možda sad na pamet trenutno pada još neko lepo umetničko delo u našem gradu? Pa ima. Ima, na primer, kompozicija našeg mladog subotičkog kompozitora Kozma Prema u interpretaciji trija MKM. Dobar dan vam želim. Dobar dan. Ja sam novinarka našeg gradskog lista, pa da li biste mogli da mi odgovorite na nekoliko pitanja? Da. Da li ste nekada razmišljali o lepoti? Veoma često. Da li smatrate da je lepota umetničkog dela isto što je i njegova suština? Pa, pretpostavljam da će većina filozofa, estetičara i drugih teoretičara kao i umetnika reći da, ali ne misle svi filozofi tako. Recimo, za Heideggera lepo nije isto što i ono suštinsko ili suština u umetničkom delu. Ono suštinsko po Heideggeru je vezano za biće, a lepo je način postojanja istine bića. U tom smislu on kaže na jednom mestu doslovno, lepo je način postojanja istine. Hvala vam lepo na odgovoru. Prijetan dan. Gledao sam je dugo, možda ceo sat. Uživao sam u njenoj lepoti estetski. Nisam dozvolio da me vidi jer me je poznavala, ali je sigurno nisam zanimao, pa zato nisam želeo da me vidi. Gledajući ovu lepu devojku, rekao sam u sebi kako je lepa. A onda sam postavio sebi pitanje, znaš li ti uopšte šta je to lepo? Prema Leibnicu nemamo razumsko saznanje lepog. Što ipak ne znači da nemamo o njemu nikakvog znanja. Ono se oslanja na ukus. Neko kaže da je neka stvar lepa, recimo ja kažem da je ova devojka lepa, ali ne mogu da objasnim zbog čega. Lepo je nešto slično instinktu. Da li je lepota svojstvo ove devojke? Hume kaže, lepo nije svojstvo samih stvari. Hume je smatrao da lepota jedne stvari postoji samo u duhu onoga koji posmatra. Ako je Hume u pravu, onda to znači da lepota devojke koju sam tako uporno i napadno gledao, postoji samo u mom duhu. Da li je to baš tako? Možda postoji metafizička lepota, to jest lepo po sebi. Platon kaže da je lepo po sebi nešto što je prvo, večno i što niti postaje, niti propada. Niti se množi, niti ga nestaje. Zatim, što nije s jedne strane lepo, a s druge ružno. Ni danas lepo, a sutra nije. Ni prema ovome lepo, a prema onome ružno. Ni ovde lepo, a onde ružno. Kao da je samo za jedne lepo, a za druge ružno. Ta lepota se ne pokazuje kao kakvo lice, ni kao ruke, ni kao drugo što pripada telu, a ni kao kakav govor, a ni kao kakvo znanje, a ni kao nešto što je sadržano u čemu drugom. Nego kao nešto što je samo po sebi i sa sobom jednovrsno i večno.
Platon je smatrao da samo onaj ko poznaje ideju apsolutne lepote može utvrditi stepen lepote u pojedinom predmetu. Reč je o tome da Platon pravi razliku između metafizičke, prave ili istinske lepote, koja postoji u svetu večitih ideja, i prividne čulne lepote, koja postoji u umetnosti i prirodi, kao nižim oblastima stvarnosti. Ako bi mi pošlo za rukom da sagledam lepotu po sebi, onda bih mogao da kažem da li je, iako jeste, u kojoj meri jeste lepa devojka pored jezera koju sam tako napadno gledao. Lepota, dakle, ima tri lica, to jest možemo razlikovati tri vrste lepote. Metafizičku, fizičku i umetničku. Međutim, Nietzsche kaže da ne postoji metafizička lepota, to jest lepo po sebi, jer lepo uopšte nije pojam. I kome da se ja sada priklonim? Ko je u pravu, Platon ili Nietzsche? Nedavno sam pročitao da je Dostojevski rekao da će lepota spasiti svet. Da li će lepota spasiti svet? To pitanje je mučilo i moju prijateljicu, novinarku našeg gradskog lista. Ona je, sasvim slučajno, ponovo susrela kod plave fontane prolaznika sa kojim je već razgovarala. Opa, koja slučajnost, opet vi! Ako se sretemo treći put, idemo na piće. Nema nikakvih problema. Šalim se, naravno. Nego, da li bismo mogli još malo da pričamo o lepoti? Naravno. Dostojevski kaže da će lepota spasiti svet. Zar ne mislite vi možda da bi prvo trebalo da spasimo lepotu s obzirom da ona danas ugrožena? Tačno. Lepotu treba čuvati od vandalizma, od neznanja, od idiotizama. Lepota će jedino moći da spasi svet samo prvo ako svet spasi lepotu. Hvala vam puno. Prijatno. Ovaj čovek razmišlja u duhu poznatog ruskog filozofa Leonida Stolovića. Stolović, donedavno profesor estetike, aksiologije i istorije filozofije na Filozofskom fakultetu u Estoniji, u Tartu, koji je, uzgred rečeno, naše filozofe estetičare upoznao na 9. Međunarodnom kongresu za estetiku, održanom avgusta 1980. godine u Dubrovniku, kaže: lepota ne može da stoji u mirovanju. Ona, kao vatra, živi samo u kretanju koje se ne zaustavlja. Lepota može trenutno da se zaustavi samo ako se načini nešto novo. Spasavati lepotu znači stvarati lepotu u svim sferama čovekovog života, a naročito u umetničkom stvaralaštvu. Ukoliko bi spasiti lepotu postalo opšta stvar, svet bi bio spasen. Svet će da živi i napreduje ukoliko ljudi prestanu da se međusobno ubijaju, ukoliko ne budu ubijali najvišu lepotu, koju predstavlja ljudska ličnost i plodovi njenog stvaralaštva, već je budu spasavali, čuvajući je i umnožavajući. Stolović kaže: lepota će da spase svet, ukoliko svet spase lepotu.